Vesna Čipčić je rođena 23. marta 1954. godine u Beogradu. Diplomirala je Fakultet dramskih umetnosti u klasi profesora Milenka Maričića 1977. godine. Njeni roditelji su bili prosvetni radnici i njena velika podrška. Bila je član pozorišta na Terazijama i Beogradskog dramskog. Ostvarila je zapažene uloge u velikom broju predstava, filmova, TV drama i serija. Veliku popularnost stekla je ulogom Vesne Šurdilović u TV seriji Vruć vetar iz 1980. godine. Vesna, nekako ste postali potpuno prepoznatljivi po tom osmehu. Jel imate i vi utisak da nekako odmah otkravite i raspoložite ljude čim se nasmejete? Pa znate šta, mislim da to je priroda pre svega, to su geni, to je nešto što sam nasledila od svojih predaka sigurno, a onda sam na tome malo i radila. Prosto mislim da ja ne volim da vidim mrgudne ljude, ja ne volim da vidim namrštene, pa onda nekako mislim da nije lepo ni mene da gledaju takvo. A s druge strane, to je na neki način i, kako bi rekla, odbrambeni mehanizam, jer treba se odbraniti od svega i svačega u životu. A ja sam, eto, izabrala da to bude osmeh. Mislim da je svaki čovjek zaslužio, ma kakav bio, bar toliko. To je ono najmanje što možemo jedni drugima da damo i mislim da je osmeh nešto što nam svima prije. A ostane li onda osmeha za prijatelje, za porodicu, za one ljude koji su vama bliski i dragi? Pa pre svega za njih. Naopako, kad bi sve to potrošila sa strane, pa da ne ostane ništa. Pa to je najvažnije. Prosto, mislim da ta neka dobra atmosfera koja vlada u kući zapravo hrani sve ukućane. Rođeni ste u Beogradu, živjeli u Kikindi i meni je bilo interesantno kako vas je rad na seriji Šešir profesora Koste Vujića nekako podstakao da se vratite unazad i sa nostalgijom setite školskih dana. Kako je zapravo bilo detinjstvo u Kikindi? Pa, znate, skloni smo da kažemo da nam je to odrastanje i taj period negde najdraži u životu i najlepši. Meni je stvarno bio prelep. Odrastati u jednom tako malom mestu, poput Kikinde, u odnosu na Beograd, mislim, malo mesto, nosi svoje čari i draži. Pre svega zbog toga što sam živela nekako i opuštenije i slobodnije. Nisam imala te stege koje danas imaju deca tog uzrasta u Beogradu. Kikinda je bila mirna, Kikinda je bila lepa. Nekako, pa još u to vreme je bilo malo automobila, tako da smo faktički, sve te ulice su služile za vožnju rolšu, a ne za automobile više. Kikinda ne bi menjala tu svoju mladost zaista, odnosno to svoje odrastanje i to svoje detinjstvo u Kikindi. I užasno mi je žao danas što recimo moje deca nemaju tu privilegiju, odnosno nisu imala privilegiju da odrastaju u tako jednom malom mirnom mestu, nego u Beogradu koji je poput džungle. I upravo u toj Kikindi vi ste napravili prve glumačke korake. I da se vratimo sada malo na početak, da se prisetimo kako se to desilo. Pa ja sam zapravo još u školi bila vazda u tim nekim literarnim sekcijama, a onda kako je u Kikindi postojalo tada amatersko, danas profesionalno pozorište, nekako sam odigravši prvu ulogu shvatila da je to profesija kojom bi mogla da se bavim celog života i koja mi se je vrlo osladila još u tim godinama, a onda sam imala divnog reditelja Dragana Jovića, koji je bio profesionalni reditelj, koji je bio izvrsan pedagog i zahvaljujući kome sam zapravo ja danas glumica
zahvaljujući kome sam tako zavolela svoju profesiju, kako sam je zavolela. Ovo je svakako prilika i da se podsjetimo i pomenemo nekih ljudi koji su doprineli da postanete ili bar pomogli na samom početku da kasnije postanete ono što sada jeste i izrastete u jednu ozbiljnu glumicu. A kako je porodica prosvetara u kojoj ste odrastali, dakle vaši roditelji, reagovali na vaš izbor? Ja sam imala veliku podršku svojih roditelja i vrlo sam im zahvalna zbog toga. Mislim da je to bio ne povetarac, nego ogroman, jedan orkanski vetar u leđa i to svakako mnogo znači. Nije ni čudo, moj otac se bavio na neki način pozorištem, bez obzira što je bio učitelj, on je osnovao mnoga lutkarska pozorišta u Srbiji, igrao je sam u nekim predstavama, pisao komade. Tako da sam zapravo tu ljubav naučila, odnosno stekla preko tatinog, putem tatinog iskustva. Da vam ne pričam da me tata prvi put šminkao. Sećam se, vratili su se mama i tata iz Nemačke, negde su bili na nekom putu i pored nekih poklončića koje mi je doneo, doneo mi je jednu paletu sa nekih 12 nijansi pudera. Mene je tata naučio da se šminkam. Moj tata je i završio kurs režije i šminke u Narodnom pozorištu svojevremeno. I sećam se da su onako prijatelji njihovi bili dosta skeptični i uzdržani. Mislili su da to nije baš mnogo uputno da tata mene uči da se šminkam u vreme kad moje drugarice nisu smele da se šminkaju. Dakle, ja ne da sam se krišom šminkala, nego me tata šminkao. Ali naučio me kako se senči lice, naučio me kako se šminka da se ne prešminka, kako se šminka da se ta šminka ne vidi. Tako da sam imala u tom pogledu divnog učitelja. A sam odlazak na akademiju, audicija, to je nekako taj trenutak koji presudi da ćete zaista krenuti na akademiju i izvesnije da ćete postati glumica. Kako je to izgledalo? Pa, zapravo je problem i taj strah neki postoji i nedoumica upravo zbog toga što se mnogo prijavi studenata na Fakultet dramskih umetnosti, a zapravo primaju mali broj. Znači, ja u vreme kad sam ja polagala, bilo nas je negde preko 400, a primili su nas 12. To je stvarno onako onda ozbiljna selekcija i prirodno i normalno da osjećamo zebnju i da imamo tremu pred takav odabir. Ja sam nekako bila sam zapravo, pa to vam je kao isto otprilike, znate, kad treba da izađete na premijeru, pa ako ste do kraja spremni, što se kaže, navukli tu rukavicu do kraja, svih pet prstiju, vi ćete izaći i sigurniji, i stabilniji, i bez neke velike treme. Ako jeste, onda je to ona inspirativna, ona kreativna, ona koja vas malo, malo povećava tu temperaturu, da bi taj rezultat bio još bolji. Ona direktno tako utiče. U to vreme ja sam bila jako, kad sam došla na akademiju, ja sam bila zapravo sigurna u ono što radim, sigurna da sam uradila najbolje što umem, sigurna da sam uradila sve što je moglo da se uradi na temu tog zadatka za prijemni, tako da nisam imala neku veliku tremu. Čak se sećam da je Milan Vlajčić me podsjetio da smo se sreli u vreme prijemnog i pitao me, o, pa Vesna, pošto smo se znali sa nekih festivala amaterskih ranije, on me pitao, pa Vesna, kaže, otkud ti u Beogradu, šta radiš? Ja kažem, pa došla sam da upišem akademiju. Kaže, Milan, ja sam samo onako slegao ramenima i mislim se, ej, dete, da li ti znaš gde si ti došla? Ti meni nisi rekla, došla sam da polažem prijemni i da pokušam, nego da odmah upišem. Nisam bila svesna toga, naravno, a to je verovatno zato što sam iskreno želela.
Jeste sami išli, pominjali ste oca često u ovom razgovoru, je li išao neko sa vama? Sama sam išla. Još sam imala neku neprijatnost kao devojčica, jedinica u majke i oca koja je došla u Beograd u roku od tih 7 dana kad sam ušla u uži izbor, pa do konačnog onog izbora, imala sam 3 vrlo neprijatna susreta na ulicama Beograda. Ali eto tako, to je bilo vatreno krštenje i nije me to onespokojilo i nije me to uplašilo. Znala sam da će mi biti lepo u Beogradu. Kompanija Balkan, vaš dugogodišnji renomirani partner u poslovima uvoza, prodaje i transporta vozila, predstavlja vam i PEX kurirsku službu. Dugogodišnje iskustvo u poslovanju i razvijena logistika u službi brze i pouzdane isporuke. Kurirska služba PEX. Jednostavna i ekonomična rešenja za sve vaše pošiljke. Kurirska služba PEX. A kako izgleda taj trenutak kada od 400, malo čas ste pomenuli da je u to vreme bilo toliko mladih ljudi koji su se prijavili na audiciju, budete izabrani i uvršteni među 12? To što da vam kažem, to je bila bezgranična radost i veselje i zadovoljstvo što sam eto taj nekakav prvi prag preskočila. Ali to je tek prvi prag bio. Kada je u pitanju umetnost, to je tako širok pojam. Može li da se nauči? Pa, prevashodno morate imati talenta za ovu profesiju koju sam ja izabrala, a onda rad i rad. Ozbiljan rad. I svako, čini mi se, ko je krenuo ovim putem, a nije shvatio da pored talenta neophodan rad, mislim da je grdno pogrešio i ne verujem u tu vrstu uspeha. Prošle godine je objavljen jedan članak i to u rubrici Verovali ili ne, da je serija Vruć vetar i tada bila najpopularnija u Mađarskoj. Da, je li moguće to? Znam, pa evo, juče sam obavila jedan razgovor za jedne hrvatske novine. Isto tako, znam, sad je na televiziji njihovoj Doma ili tako nešto, emitovana serija i opet sam čula od vaše koleginice da je neverovatno gledana, ima neverovatnu gledanost i ne znam, čudo, eto, ta serija ima svoju publiku kako tada kad smo je snimali, tako i danas, valjda zato što je tema koja se dotiče i ovog današnje porodice i one nekada porodice, a pritom jako, jako duhovito napisano. Jel gledate ono što radite? Vraćate li se unazad da pogledate ono što ste nekada uradili? Kad imam prilike, pogledam. Zašto da ne? Na greškama se uči. Pa drago mi je da vidim. I mislim kako sam tada bila kritičkog stava u odnosu na i tuđe i svoje, tako sam i dan danas i drago mi je kad mogu da uočim nešto da je moglo da bude i bolje, da je moglo i drugačije da se uradi. Kažem, na greškama se čovek uči. Pričamo sada o nekom drugom vremenu, vratili smo se 3 decenije unazad i tih 80. godina. Vi ste sa Ljubišom Samardžićem bili proglašeni za glumački par godine, što verujem da je bilo fenomenalno priznanje za jednog glumca. Pa lepo iskustvo, šta da vam kažem? Pa divno je, bila bi neiskrena kada bi rekla da me to nije radovalo, obradovalo, jel? Prirodno i normalno. Lepo je kad nešto uradite, pa kad vam se za to još neko zahvali, odnosno kažem vam nagradom da ste ispunili sva očekivanja i da ste uradili najbolje. I sada kada govorimo o tom nekom vremenu da nam malo približite, kako je to tada izgledalo? Kako se tada radilo? Pa bilo je mirnije. Zapravo, vreme ovo i ono nije za poređenje, mislim. U principu svako vreme nosi svoje zakonitosti,
ono je bilo vreme kad se potpuno drugačije radilo, kad smo nekako mirnije radili, kad smo, pa čini mi se, i ozbiljnije radili. Pa ja samo kad se setim te serije Vruć vetar, to je bilo nekih valjda 14-15 epizoda, mi smo to snimali godinu dana. Danas se jedna epizoda snima za dan, dan i po. Mislim, ja ne verujem u taj kvalitet, moram da priznam. Desi se, ali pre mi to dođe kao omaška nego kao nešto što bi trebalo da je. Prosto nekako danas se, čini mi se, radi onako, sve je bitnije i važnije od glumca, sve nekako preko kolena, brzopotezno, prolazi ono što ne bi smelo da prođe, kupuju se kadrovi, kupuju, kako mi to kažemo, i koji nisu za kupovinu. Tako da, ali opet s druge strane, shvatila sam da ako ne pristanem na to, na te neke nove zakonitosti, istrčat ću iz tog koloseka, a ja sam glumica i ja sam srećna i zadovoljna kad igram. Jedino sam tako ostvarena, inače, mislim, prosto džaba bi ga bilo da ja to sad kritikujem i da se samo izmestim iz tog sveta i samo izolujem, jel? Nije lako ovim današnjim generacijama. Mislim da im baš nije lako. I ono vreme je imalo svojih nekih poteškoća. Mi smo tada imali jednu, dve televizije. Danas postoje na svakom koraku je televizija. Onoliko štampe, novina, onoliko naslovnih strana. Tako da, izboriti se danas, a mnogo je više glumaca mladih koji izlaze sa akademije, Boga mi nije lako. Da ne pričamo o ovoj ekonomskoj situaciji našoj, o ovom vremenu u kom mi sad živimo, gde jednoj mladoj glumici nije baš lako tokom studija da ode u London pa da odgleda, ne znam, 4-5 predstava, ne znam, u londonskim pozorištima ili već negde da se otisne u Evropu. Kako sam ja, recimo, mogla? Ja sam u vreme kad sam studirala, ja sam imala nekakav svoj ritam putovanja, a ta putovanja su pre svega od kad sam počela da studiram glumu bila motivisana time da vidim šta se to u tom nekom velikom svetu radi. Ne bi li mogla da uporedim i pronašla neko mesto svoje u ovom našem ovde svetu. Mislim da je to nešto što je, mislim, greota i žao mi je što mladi glumci zapravo pored bitefa na kome mogu da se vide predstave i da se odmere snage i sopstvene i tih pozorišta koje dolaze, ne znam, vrlo je malo šanse i malo je mladih koji mogu sebi to da priušte. Kao što i sami kažete, sve je bilo drugačije. Radilo se sporije, bez prevelike tenzije, sa skromnijom tehnikom, ali nam je zemlja bila veća. Nedostaje li vam to vreme? Naravno, pa jednog trenutka, verujte mi, došla sam u fazu gde mi je bila tesna i ona zemlja. Kolika je bila, a ne ovo sad kako smo se skupili i skvrčili. Nedostaje mi, mislim, to vam je ono kao ona poslovica, da Bog da je ona stara izreka, jel? Da Bog da imao pa nemao. Nije lako sad prihvatiti te neke poluuslove u odnosu na ono tamo, kako je nekad bilo i kako smo radili, nije lako prešaltati se. Sećam se da su u Aci i ovom Đorđeviću pisali u novinama, naslov je bio kako radi Aca Hollywood. Aca Hollywood zato što smo imali uslove stvarno vanredne za to vreme. Do tada zapravo niko nije na snimanju imao i topli obrok i ne znam svoju prikolicu u kojoj se odmara, priprema, koncentriše za sledeću scenu i tako dalje. Letnji odmor smo imali jer zašto bi se radilo po paklu i vrućini, kad može to sve lepo da se rasporedi. Ma mislim,
Pesma je bila raditi, zaista pesma. Ja verujem da moje mlade kolege danas, ne znajući kako je to bilo, onda prihvataju ovo ovako, ove uslove u kojima rade. Malo mi je žao kad vidim. A opet, s druge strane, ne znam, evo, ćerka moja je snimila u Hrvatskoj seriju 250 epizoda. Pa to ja nisam, mislim, ja takvo iskustvo nemam. I verujem da je ispekla zanat tako da ga je ono, uradila jedan veliki posao u tom smislu. A to nije mala stvar. To nije mala stvar. Tako da, eto, svako vreme nosi svoje. Balkan Auto, prodaja vozila najpoznatijih svetskih marki. Veliki izbor, kvalitet i sigurnost na jednom mestu. Staro sajmište 29 11 070 Novi Beograd. Telefon 011 213 66 42 ili 064 851 6992. Jedinstveno na ovim prostorima, aukcijska prodaja vozila. Licitirajte željeni automobili svog doma po najpovoljnijim cenama. Balkan Auto. Zemlja je naše najveće blago. I moj otac od uvek govori da kada zemlji činiš dobro, ona ti samo boljim vraća. A kada želiš da ti da najviše što može, ti joj daj najbolje što imaš. Pa će imati i onaj ko te nasleđuje. Za vrhunske rezultate na svim usevima, nova kompleksna đubriva Eliksir Zorka. Svetski kvalitet, proizveden u Srbiji. Eliksir Zorka. Dobro za zemlju. Ali nikako nije mala stvar ni ono što ste vi uradili, tim pre jer se kvalitet meri trajanjem, a vi trajete. Kako čovjek zapravo da obezbedi da traje? Pa ne znam da vam kažem, ako očekujete da vam kažem neki recept, ne. Ono što je sigurno, a to je da sam bila predana ovom poslu svom do kraja, da sam bila vredna, da sam se vezala za pozorište svesno i namerno. Jednog trenutka sam prosto stavila crtu i racionalno došla do toga da ako nastavim da snimam samo, zapustit ću pozorište, zapostavit ću pozorište, a ja sam glumica pre svega zbog pozorišta, zbog svoje ljubavi prema pozorištu. Tako da sam, kažem, okrenula se svesno pozorištu i to zadovoljstvo koje danas imam u tom neposrednom kontaktu sa publikom, to je nešto što je meni najvažnije. Ja se u pozorištu jako dobro osjećam. Ja sam zaista na sceni kao kod kuće. To je privilegija i to je veliko zadovoljstvo za glumca. Pa eto, to govori i to činjenica da sam verna svom Beogradskom dramskom pozorištu od prvog dana, od kad sam došla u to pozorište. Teško glumcu da odgovori koja uloga mu je najdraža ili u kojoj se najbolje osjećao, ali kada ste se najviše radovali? Kojoj ulozi? Pa znate šta, ja sam često pričala o tome da je možda još više neodigranih uloga nego odigranih. Neodigranih u smislu da nisam prihvatila, recimo. Samim tim ja sam se opredelila za uloge za koje sam znala da će biti moja radost, za koje sam znala da mogu da stanem svojim glumačkim bićem i da ih odbranim, te prema tome ne mogu da vam odvojim divne uloge sam do sada igrala, zaista. Evo sad jednu trenutno divnu, tako spremam. Nama glumcima su obično tako najinteresantnije i najradije pominjemo to što je sad tu bilo u neposrednoj blizini, ali
Svakako da mi je važno, svakako da pamtim, svakako da je prevashodno uticalo na mene, glumicu, rad sa nekim divnim rediteljima. I ja sam glumica koja stvarno, jako mi je bitno sa kim radim. Nekada sam umela da vratim i divne uloge ako mi nije odgovaralo društvo. To je možda malo, kako bi rekla, možda malo neskromno ovo kako sam sad rekla, ali mislim, ja ne umem da, ja ne pristajem i ne umem da radim u lošem kolektivu. Atmosfera u jedne predstave je do te mere bitna i važna, da može čak i vrlo ozbiljno da utiče na tok i rezultat te same predstave na kraju. Te prema tome pamtim svakako, pamtim rad pre svega sa Brankom Plešom. To je možda negde najviše traga ostavilo u meni. Divno sam radila sa Milanom Karadžićem, sa Nebojšom Bradićem, Đurđem Tešić. Pa sad kad bi vam nabrajala od Paula Mađelija do ne znam koga sve šta sve i sa kim nisam radila, do Mire Erceg i nekih divnih reditelja, Boga mi, imam čega i da se sećam, moram da priznam. I ono što sada možemo da zaključimo, da su uvek bili redovi i za upis na glumu, da su redovi i za audicije, da se svugde čeka i da se dobije uloga i taj trenutak kada ćete biti praktično izabrani. Moglo bi se reći da je gluma jedna velika neizvesnost. Pa jeste neizvesnost, ali je zato na neki način i atraktivan. Zato je na neki način i uzbuđenje veće. Mislim da je jako važno biti u pozorištu, imati taj nekakav kontinuitet. I mislim da je jako važno za mladog glumca da na početku svoje karijere negde napravi nešto snimajući, jer mislim to što je televizija i film, to prosto pozorište nosi neko drugo poštovanje glumca. A to što kad te izbace televizija i film, serije, serijski program, onda je to prosto si zakoračio baš onako u publiku, seo si im u krilo. E pa kad tako sedneš u krilo, onda lepo možeš da dođeš u pozorište, da igraš u pozorištu, mirno, nesmetano, ozbiljno. I što je najlepše, imaš svoju publiku uvek. I kada već govorite o tome koliko se praktično približite toj publici, uđete im i na izvestan način i u kuće, kako izgledaju ti susreti na ulici, dakle, ti razgovori sa publikom, sa ljudima koji vas vole, cene, gledaju? Lepi. Zaista. Ja nisam imala, ne mogu da se setim neke neprijatnosti koje sam doživjela, te tako, ne mogu ni da kažem da mi to, da me ometa, da me dekoncentriše, da mi smeta. Ne. Zašto bi, opet bila bi neiskrena kad bi rekla, pa ne prija mi što mi je rekla, prišla jedna gospođa i rekla, znate, vi ste moja omiljena glumica, pa to je lepo, U krajnjoj liniji, i to smatram delom ove profesije. I to je, i ta neka vrsta, ako hoćete, i komunikacije i odgovora na sve te lepe podražaje, kao i odgovora na, intervjue poput ovog vašeg, za novine neke. Mislim da je to sve deo profesije i ma nekad bilo i teško, prosto ako si profesionalac, mislim da to moraš da prihvatiš kao svoju radnu obavezu. I onda se u slobodno vreme vratite vašim klovnovima i crtanju. Je li to vaše vreme? Pa, nažalost, tog vremena je malo. Još uvek malo, baš malo. Ali, eto, koristim priliku, pa
kad god pobegnem iz Beograda na par dana do mojih divčibara, onda pokušavam da odvojim vreme i da se družim sa klovnovima. To jeste moj mir, to jeste moja tišina. To su oni lepi, najlepši trenuci kad se usamim. Zapravo nisam sama. U društvu sam i to u jako dobrom društvu. Da, klovnove, nije slučajno što sam izabrala klovnove. Zapravo zato što to je meni nekako bila taj cirkus, cirkuska predstava mi je bila zapravo prvi nekakav dodir još u najranijem detinjstvu sa teatrom, jel? Sa pozorištem. Tu su glumci, tu je scena, tu je publika, tu je svetlo, tu su kostimi, tu su akteri na sceni. Tako da, a klovna sam izabrala baš od svih tih, da kažem, cirkusanata. Cirkusanata, vrlo ružna reč. Jer kad se kod nas kaže za klovnu, onda se misli, pa ja obukao se kao klovnu. U lošem smislu. Međutim, mnogi od nas ne znaju da su klovnovi poput Groka, recimo, jel? Najčuvenijeg klovna sveta. Završio, ne znam, doktorirao, dobio, ne znam, govorio 12 jezika, ne znam šta sve, bio je počasni član Budimpeštanske akademije, svirao 10 instrumenata, završio fakultetski obrazovan. Znači, klovnovi su nešto mnogo kompleksnije nego što mi, nažalost, doživljavamo. Imamo mišljenje o njima, a taj šareniš, taj vatromet boja, kostima klovnovskih je nešto što je meni jako inspirativno i što me jako veseli. To je negde, u stvari, to su negde moje boje, boje moje duše. Ta radost i vedrina koju nose klovnovi, primetna je svakom trenutku, dakle i ovom našem razgovoru nekako radost provejava iz vas i moj utisak da se uopšte niste umorili, da se uskoro nećete umoriti. Stvarno vam tako deluje. Hvala lepo, hvala. Ovo je kompliment. Pa ne znam, takve sam energije. Ja sam na početku rekla, to je valjda genetika. Takav mi je otac bio, nemirnog duha, nemirne prirode u smislu jako radoznao, znatiželjan, svirao je instrumente, bavio se nastavom početnog čitanja, sakupljao antikvitete, bio majstor umetničke fotografije. Zapravo mu je bio, kao i meni, dan kratak za sve ono što bih htela i što volim. Vesna, mnogo hvala na razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, gledali ste Izbor za produkcije Kadar. Hvala na pažnji.